Ćao ljudi. Nisam bolesna. Samo gledam, 10 je ujutru. Gledam Proklete zvezde Granda i shvatam da je to još jedan posljednji show gde zaista očekujem da se nešto desi i uživam zbog toga i dalje gledam. Neki ljudi su odustali, a u ovo ludo doba mene to iskreno jedino nasmeje i ne mogu da verujem. Ja, nažalost, posle cijele ove situacije, ja ne vidim kako će neko imati muzičku karijeru. Tužno zvuči, ali ja sam skroz, pesimista, što se tiče toga. Ali dobro. Danas mi je zdravo, haj, danas mi je kako se zove, danas mi je zadatak da kupim maskaru. Mušica, baš mi drago, hoće da se slika i ona vas pozdravlja. Danas mi je zadatak da kupim maskaru, a za moju lijepu kosu koja se masti svaki 3. dan, isto moram nešto da vidim. Izgleda moram se vratim na one neke obične šampone, one seljačke, one naše obične, znaš, ono što su naše babe koristile ili ne znam šta. A zato što nadam se da mi to neće mastiti, jer svi ovi komercijalni su ludi. To je pod 1 maskara, zato što imam, ajde brat bratu da ne lažem, znači, imam tu maskaru dobrih 6-7 mjeseci. I dalje je koristim i ona je suva, ali nije presuva. Znam kako da je koristim da se ne osuši i znam kako da je nanesem, ali želim da imam trepavice. Znači kada trepnem da budu trepavice. I to mi je zadatak. Danas je nedelja i sve u Nemačkoj zatvoreno i onda idemo u avanturu da kupimo maskaru u prodavnicama gde radi. Mene ne mrzi ni po jednu malu čokoladicu da preputujem ceo Berlin. I mušice će se sam. Mene nikad ne mrzi da idem kad mi nešto treba, tako da danas mi je zadatak to. Gledam zvezde Granda. Wow. 777 pregleda u zvezde Granda. 777 views. Oh my god. Ovo nije normalno. Ok. Čujemo se kasnije. Look at me. 777. Dragi moji, Nina bi poludela na ovom izlogu. Nina obožava cveće. Ona ima mali minijaturu ovog pored cveta. Nadam se će porasti jednog dana isto kao ovo. Ludnica. I moje prljave cipele. Ljudi, pogledajte koji je moj auto. Ovo je ovdje. Vidite, ima i kapu gore. Predobar je, mora da ga opere malo. Ljudi, ja se toliko samo osjećam, ali jako lepo. Iskreno, neću da nabrajam ljude, ali svi su van Nemačke, svi su van Berlina. Pričat ću vam kasnije, zato što to je nešto što je izazov, kao što ja volim sve da kažem, sve je izazov u životu i u ovim božićnim danima i novogodišnjim, apsolutno mi niko nije tu. Apsolutno. Tako da, trebam da se posvetim sebi
Život mi daje čak i stvari na ulici. U Berlinu možda nađete nešto da obučete. Second hand, third hand, fourth hand. Jep. Okr. Ili je ipak ovo moj auto? Nikada nećete saznati. Ljudi, ovo je mesto gde Nina i ja sedimo, a to je otprilike tako tu negde. Kad se završilo leto, tu smo sedele. I ovo je mesto gde se mi ožderavamo od slatkiša. Znači, ovo je mesto gde mi uzemo... Ovde je jedan Lidl, kao što vidite. I mi u tom Lidlu uzmemo slatkiše i ožderamo se. Nekom je potrebna hitna pomoć. Evo ova žena hrani labudove. Ovo je mesto čarobno jer uvek ima sunce popodne. Danas očigledno ne. Iako je tek 11 sati. Danas je oblačno. Ali ovo je mesto gde se mi ožderemo i ja. Ima mnogo smešnih priča za ovo mesto vezano, ali drugom prilikom ću vam pričati. Oni su uvijek gladni i Nina ih hrani. Pogodite čime? Čipsem. A naravno možete naći i hranu. Baš je divno. Kad sam bila mlađa, iskreno uvijek sam nosila pastelne boje, a sada crna me nekako štiti. Imala sam strašno loše uverenje o crnoj boji, ali više ne. Mislim da je crna boja nešto što odbija neku energiju. I kada hoću da imam mir, ja imam crnu boju. Znam da je to čudno, ali to pali u posljednje vreme. Tako da, cool. Ljudi moji, maskare su toliko jeftine. Naravno ima i skupljih, ali ja sam toga sreći. Sad će da imam šta ću da uzem. Kad bi sumirala, bilo bi super, okej. Ajde probamo ovu. A nekada smo ove kolačiće jeli zajedno. Kupujem također pomoranđe i avokado. Ja uopšte nisam gladna, ali nažalost mora nešto da se jede. Ljudi moji, koliko je tužno igrati. Prelazim na crveno, nema veze. Ali pogledajte ovog medveda. Nica. Srce malo. Zeleno, sad mogu nazad da hodam. A u ova dva prozora su se desili prvi poljevci. A ovo je on uvek pokušavao da skoči i da dotakne. Uspelo mu je jedan put, kako se ja sećam. Ja. Ono što sam spomenula napolju, da su mi svi otišli, i da je ovaj period za mene baš onako pust, a u isto vreme, naravno, ne dam se i okupirana sam nekim stvarima koje me zadovoljavaju i edukujem se na sebi najlakši način, čitam, gledam video snimke i ono što jako volim da radim je yoga. I dvije najviše osobe koje mi nedostaju su naravno, stavit ću ih na istom i prvom mestu, nisu u Berlinu. Kažem, nikome nije u Berlinu, ali dvije osobe koje mi najviše nedostaju su naravno moj Daniel i Nina. I svako je otišao svojim putem zbog određenog razloga. I potom Anida,
Pa Igor za Srbiju, on ide za Bosnu. Ostala mi je Melanija tu. Ona ima svoj privatan biznis, ona je dosta zauzeta. Vidjet ćemo se za par dana. Moj Dušan je u Kelnu, onda mu živi. Onda imam prijatelje kao što su Dušan i Tihomir, ali jaz između godina je takav da se mi ne viđamo toliko često i oni su mi nekako kao porodični prijatelji i neko ko nije moje društvo na nekom dnevnom nivou, svakodnevnom nivou, jer oni žive jedan mirniji život i drugačiji i opet kažem da neka razlika između godina ne čini da ljudi ne mogu da budu prijatelji, nisu manje prijatelji nego neki drugi, ali ta neka razlika, opet kažem, ja moći kao da sam ispred njih i da im to pričam, oni bi me zezali i smijavali. Nisu oni toliko stari, oni su čak mlađi od Nine, ali jednostavno neke stvari neka prijateljstva uzimaju drugačije oblike i smatram da od kad sam u tranziciji definitivno su neke prijateljstva drugačija. Moj cimer Ludi Zajem. Definitivno odnosi su nam zahladnili zato što moja ljubav i Zajem nikako nisu mogli da se slažu i jednostavno to je dve vatre ne mogu se slažu, odnosno 3 vatre. Moj Daniel je dupla vatra, Zajem je samostrelac i ne može strelac da dominira, ne može da bude alfa mužak kad je prostorije moj Daniel, tako da ne kajem se. Neka prijateljstva trebaju biti prioriteti i staviti možda ispred ljubavi i ljudi uvek govore kao ta ljubav je možda sada pa će se prekinuti, a prijateljstva su večno. Svaki odnos može da bude i da se prekine, a vi ćete održavati taj neki odnos, da li će biti večan ili ne. Tako da to je nešto što me pogađa, jer naravno da sam ja drugačija, da sam se promenila od kada živim tu ljubav i borim se i nažalost neke druge stvari kao život sa cimerom su drugačiji od kada ja imam drugačiji odnos s tim cimerom. Ne želim da delim te privatne stvari jer tu ima dosta detalja koji su ekstremno i ružni. Naravno da bi vas to zanimalo, ali naravno da postoje druge stvari koje ja želim pričati, samim tim to nema potrebe. Tako da opet kažem, svi moji dragi su nekako se udaljili. Naravno da imam drage ljude koje žive u Srbiji, ali s njima se ne viđam jer ne žive ovde. Tako da to je što se tiče ovog perioda. Sama sam kao kuće na vetru. Da li možda postoji ta fraza? Nema veze, tako se osjećam, ali jako sam ponosna jer zaista uspevam sebe da zanimam i da zaista budem raspoložena. Idem da probam tu maskaru koju sam uzela i da pojedem malo pomoranđi i završim Zvezde Granda, muzički show koji me trenutno raspoložuje.
znam shvatih isprve da sve su sem tebe bile kurve koji sam se stideo. Al ni ja nisam svetac, već običan slepac, što kraj oba oka nije video. Da si ti, samo si ti, sunce ljubavi. Svaki put se zaljubim kada čujem Mariju kako peva, ali ni ova verzija pesme, ni originalna verzija pesme, ni moj tonalitet. Tako ti je to kad te rodiš obrnuto. Zapravo nešto najlakše i najlepše, da, za moje fizičko tijelo je aktivnost. Šta mi je, ne mogu uopšte da pričam srpski jezik. Najlakše za mene je da trčim. To sam danas uradila i onda sam se teglila. Istezanje, prelepo. Jednostavno osjećam se najlepše. Naravno, trošim mnogo kalorija i iskreno nadam se da će mi se apetit otvoriti, jer ono što potrošim ne želim da smršam, želim da izgledam kako izgledam. Ako već radim neke vežbe posle trčanja, prelepo se osjećam, ali samo ne želim da smršam. A nažalost, ljudi trče da bi smršali. Ja trčem da bi bila kondicija, da bi bila zdrava, da se osjećam jako lepo i zdravo u svom telu. A najlakša moguća akcija i ono što ja mogu i što mi je Bogom dano i ono što sam od malena radila je trčanje. Tako da ja želim da izdržim u ovim tamnim danima, zapravo da radim ono što ja volim, ali zapravo moram da jedem. Nekima je ono svakodnevnica da trpaju hranu, da se natrpavaju, da budu, da jedu, da zataškavaju svoje emocije hranom. Meni je to problem. Nadam se da će fizička aktivnost mene fizički umoriti i onda posegnuti za hranom. Tako da ako imate neki, kako se kaže, savjet kako da budem gladnija, ne znam šta pričam. Ok. Ljudi, sunce sija. Ja, Miracle. Idem da provarim poštu na mojoj prošloj adresi. I ja, da obavim još neke stvari koje moram danas. Obožavam ponedeljak, iskreno. Za ljude koji ne rade, naravno. I to je to. Trepavice rade posao. Tako da cool. Ne vidim se u ekran zbog jakog sunca. Me, royalty, drinking tea. Čekam, ne drmaj kameru. Čekam da mi drugarica nešto javi, pa da završimo emisiju za danas. Ja, šta lepa. Šta me gledaš? A ljudi prolaze. Iskreno, kad zatražite pomoć dobijete. Ovog puta sam tražila pomoć prijatelja. Iskreno, sa svim dragim ljudima kontaktiram, ali to ne zadovoljava moje osjećaje
moje osjećaje i moje potrebe da vidim ljudsko biće. Bore moje lepe. Znači, to ne zadovoljava moje potrebe da ja zaživim bićem. Znači, ne može ništa online zmeniti moje jedan zagrljaj, jedan uživo pogled oči u oči. Znači, to ne može da se zameni. I bukvalno ono, s mamom pričam, znači, sram, jer kad sam u prošlom periodu bila zauzeta, zvala sam me svaki treći, četvrti dan, a sada skoro svaki dan. I primetila je, zna ona, zbog čega sve je to okej, ono, shvata, ja sam njeno dete. Ali, sve to sramota me jer pre ti nisam toliko trebala, sad ti trebam. I sve je to okej, ja znam što znači biti zaljubljen u jednom periodu, okupiran si nekim drugim stvarima. A ljudi pravi su tu, pa su tu. Isto tako, dobro, zatražila sam pomoć, obavestila sam ljude da se osjećam sama, ali drugačije je ono samoća, drugačije kad se osjećaš sam. Znači, to je ono kao ono loneliness i being alone. Znači, ne znam kako definišem, ali ja se ne osjećam sama da sam tužna, već se osjećam sama. Želim ljude više nego ikada. A vjerojatno ću vam još u sljedećim videosnicima sve do polovine januara pripremiti se da ću da pričam sve u krug kao papaga, vjerovatno. Ali vi mene volite, jel' tako? Zvala sam, slučajno sam se čula ovim porukama, zato što sam mu spomenula koronu, ali kad mu spomenem koronu, mi se posvađamo, ali imamo dva različita mišljenja. Naravno, moje je validno, ali onda neka osoba govori, budi realna, ali moja realnost je ovo. I svačija realnost, svako ima svoju realnost i ta realnost je realna. I kako može neko da kaže budi realan? Ja svedočim drugim stvarima i to je moja realnost. I ono kao, ljudi gube poslove, ljudi ne mogu da vide drage ljude, itd. Kako možeš tako da razmišljaš? Ja kažem, anyway, da ne ulazim u detalje, dušanče, uzmi cigaru, smiri se malo i nazovi me. By the way, Dušan je treba da dođe u Berlin, jednostavno B&B i sobe i sve to, sad je zakon neki došao da ne sme da se iznajmljuju sobe i ogromne su kazne, uštimo lepo obrvu, ne sme da se iznajmljuju sobe i sve to, međutim, iskreno, ne mogu da trenutno da trpim neke cigare u svom bližnjem vidokrugu, tako da i okej što ne može da dođe. Dušane, ovo je čitavih 2-3 minuta od tebi. Hajde krenemo na drugu dragu osobu. Nina mi se javlja samo porukama, zato što bila je razumeš, u nekom ludom tempu i sad je umorna, sve je to okej, Nina je Nina. Anida i ja imamo iste patnje. Moj Daniel me sinoć uspavao. Hvala. Mislim da se on uspavao pre mene, ali okej, pričat ćemo o tome. Igor mi govori, Igor je smešno kao, srce, treba da budeš lepa, da ostaneš, da se neguješ i tako ćeš kao brživati ovaj period. Ja kažem, kad bi bilo sve u tome, ali ajde. Takođe, Anida i ja spremamo pakleni plan da odemo za prokletu Ameriku.
Zato što ono što je ona patila godinu dana, to se sada meni desilo. Ljubav njena, je otišla nazad, zbog toga što tamo živi, a moja ljubav je otišla zbog posla. Izvini, Srećo, ako u fazonu previše spominjem neke stvari, ali neću detaljisati baš privatne stvari, ali to mi čini trenutno život i ja to želim u svoj online diary da delim, tako da ako ti smeta, slobodno mi reci, a znaš dobro ću ti učiniti skoro svaku želju. I u fazonu ona je rekla kao Sofiji sad imamo isti plan, da pobegnemo za Ameriku i ona u fazonu kao ja moram da vežbam gimnastiku ne bi li ušla u kofer, jer tako ćemo manje para potrošiti. Ja uđem u kofer. Jeste ona dosta niža od mene, ali dosta su gojila u ovom periodu i ona kaže njoj ni 3 kofera neće uspeti. A ona neće mi u 3 kofera, jedno da je iseckam, pa da je stavim lepo u delove, pa da je tamo, lupetam sada, da je tamo sahranim. Ceremonija. Lupetam anyway, uglavnom delim svoje, ima nešto slatko, jede. Anyway, što mi ne šalje poruku? Čekam ovdje kao dabar, jebote. Ja iskreno, super sam dok je dan i ja kad izađem napolje, paničim, razumeš, samo da uhvatim malo svetlosti. Sunce je super, ali ako ima dana i sve do 4 popodne, super sam. Posle se bacam na YouTube-ove i da, znači svakog dana, sada bukvalno, svakog dana trčim. Svakog dana ću da trčim, pošto sam juče prvi put trčala, nema više mog Danijela da me usporava i njegov tempo. Ovog puta idemo kratke relacije, mnogo brže trčanje, tako da bitch, pull this challenge. Tako da sad idem svojim tempom i isto smo Nina i ja pričale, moj Danijel voli da hoda polako, although može da hoda brzo, ali on voli polako, razumeš, kao ti žuriš. A ja i Nina smo u fazonu da idemo malo brže. I sad, čovjek, tolika sloboda da ja mogu da idem svojim tempom i da neko me ne usporava. Tako da to je nešto što mi trenutno jako prija, plus ovo trčanje, znači maraton kada budem. Znači dolazim na olimpijske igre, spremite se. Eto, to je to. Stiže poruka. Danielle, somebody dropped the yogurt here. But you're not here. Neka baba me tamo rasplakala najgore. Znači ona sedi na nekom zidu i ja je pitam u fazonu jeste dobro i ona meni kaže pa nisam. Ja kažem pa mogu li vam pomoći? I ona u fazonu pa zovem sina, ne javlja se. Ona ima neku torbu i neke stvari. Ali vidi se da ide iz prodavnice, kontaš? I kao nosi neke stvari. Meni je tako bilo žao, znači rasplakala me u trenutku. Ja ne mogu da pomognem, a da ne zaplačem ispred osobe koje pomažem. Znači, užasna sam. O Bože. Ja se osjećam, da opet kažem. Ja se osjećam tako samo, a zamisli neki stariji ljudi koji nemaju... Wow, čula sam se sa prijateljem. Jednostavno, toliko sam srećna što mogu
da vidim što je u životu dobro za mene, šta je loše. Konkretno govorim za droge i pričali smo koliko ljudi u ovom Berlinu koriste droge i koliko misle da je cool i koliko su zapravo koliko se prijateljstva neka razilaze zato što je on počeo zdravo da živi i vredno je ako se nešto raspane, trebalo je tako. Ako ste vi uložili u nešto da postanete bolja osoba, zdravija, a onda su se neki ljudi udaljili, onda jebešte ljude. Mislim da jednostavno više ljudi, ja nemam iskustva sa drogama, ja sam bukvalno najčistiji anđeo što se tiče toga. Ja sam naučila iz iskustva i loših poteza drugih ljudi. Samo sam rekla, samo mašinu da zaustavim, znači preglasna mi je. Kao da zaustavim mašinu i da uzem nešto slatko. Ja sam zaista naučila iz pogreški drugih ljudi da ne napravim tu grešku. Znate li ljudi koji govore, ja znam da neki ljudi nisu imali to iskustvo od malena ili društvo ili ne znam šta, ali mislili su da je to cool pa su krenuli tim putem, ali očigledno ako vidiš da je nekome loše od toga, ti nećeš posesti za time, posegnuti za time, ti nećeš krenuti tim istim putem. Pa ako vidim da su se svi raspadali i sjebali odnose i svoje zdravlje i vidim da su mutavi i vidim da su ono kao da ne koriste sve moguće funkcije koje je Bog dao našem tijelu, ono kao zašto bi ja posegnula konkretno govorim za travu, za marihuanu. To je nešto što menja celu vašu psihu. Primajte, drug kaže, kada je prestao da uzima, rekao je prestao je da laže. Prestao je da laže, vidi. Ja nemam da ponavljam reći ljudi koji su mi kao konkretno šta su rekli. Ja sam jako loša u tome. Ali 2-3 ljudi, svedok sam bila njihovom pročišćenju, njihovom odvikavanju od bilo kakve supstance i svi ti ljudi su govorili isto. I toliko su rekli su, Bože, ako se još jedan put vratim tim putem, bolje da me nema. Tako da, to sam htjela da podelim sa vama. To je nešto na što sam strašno ponosna, jer nikada nisam krenula tim putem. A bila sam svedok dosta ljudi oko sebe koji su nešto konzumirali. Niko nije odlazio do tog ekstrema, da ne znam, pokvari odnose, ali uticalo je na mene dosta. Tako da, ja. Ljudi, ja znam da je ovo, kao, možda izgleda nonsens ili čudno ili šta god, ali verujte, sveća je nešto što toliko promeni, stvarno ne lažem, ne preterujem, toliko promeni energiju u sobi, samo krajičkom oka, perifernim vidom, da gledam u sveću i ja sam već druga osoba, toliko sam raspoloženija. Znači ovi prirodni elementi, ovi vazduh, voda, vatra, zemlja, verujte, rade svoj posao. Vatra je toliko je budi u meni
lepe misli da ja ću biti addicted na cveće. Prelepo, verujte u prirodu i ono što priroda, samo jedan plamiček, jedan mali plamičak može da mi promeni raspoloženje. Wow. I love you.